Ćao svima, dobrodošli nazad u novu epizodu pecanje s Ervinom i Denešem. Opet smo došli tu na Dunav, na ovo drugo mesto, pošto smo se lepo proveli prošli put. Ovo je jedno pecanje ovako posle posla. Nisam stavio još naočare, ne vidim ništa. Ostavit ću vas da gledate Ervina dok ja iznesem ostalu opremu. Samo da radi ko prošli put. Bilo je krajnje vreme da kupim ampule, a? Ara. Svaki put uzimam od tebe. Ara. Dobro, ovi će da te gledaju, idem po ostalu opremu. Preko, ovi će da te gledaju, ja idem po ostalu opremu. Kako ovi? Pa, gledao se naš. Ostaje neku ribu iza mene. Ostaje neku ribu iza mene. Vruća, a? Nekako došao s posla, presukao se i... Znaš kako će da bude hladno kasnije? Znam. Zaboravio sam jak. Ja isto. Ja sam polno ovu malo. I skontao sam da ću da se smrznem kad sam sve u kola. Nema veze. Jaki smo mi momci. Koliko izdržimo. Tako je. Hopalac. Hopalac. Kako to tako? A? Opa. Prvo po muško, a? Opa grnjo, opa grnjo. Koja ti ta po redu sad već? Koja ti je ta po redu? A druga riba isto ili? Je li isto druga riba ili? A koja riba? A koja je riba po redu? Druga. A. It's nice. E, prijatelju moj, što si pec, pec si. Sad kad ga namunjim. A polako, Bog. Ma nema polako. Ostaje. Tako, tako. To je zato što si ti meni prošli put vikao. To je zato što si ti meni prošli put vikao. A? Samo riba na obali. Pa ja ću bacivat ribu u čuvarku, mislim, kako sad to? Onda ću ja biti u minusu. Baš zbog tog otpadanja sam ja stavio ovaj slabiji štap. Iskreno. E, ja sam zabacio, sad ću zapalim. Otvorim sokić. Pitao sam te koliko ćemo ostati zbog hrane. Ajde, šiveli. Jesus and Moses. To je neka. A to on uletio prvih 10 minuta i onda ja zabacio i onda stalo i njemu i meni. To jest meni nije ni krenulo, a njemu je stalo. Znači neće noćom onda ovdje. A smo mi pecali onda i dok nije svanulo ništa nismo uvatili. A to je bilo preko. Ne. Ovdje za vikend.
Počeo riba da radi kad je svanulo. Boga mi grnjo. Neće. Hajmo bre ono. What do you say? Pakujem, a? Polako, a? Ćao svima, dobrodošli nazad za novu epizodu Fishing for Fun. Danas pecamo na Dunavu. Pecamo ja, Grnjov i možda nam se pridruži Atila kasnije. Došli smo da pecamo popodne, evo sad je 5 sati. Pecat ćemo do nekih 12, malo kao da uđemo u noć. Vidjet ćemo šta ćemo raditi. Vas da ostavim negdje pa da krećemo, ovo je već meša hranu, opet će da zabaci pre mene, nema smisla. Jao, kako je vruće. Ali ćemo da kukamo da je hladno kasnije. Misliš? Nećemo zato što neće biti hladno ili nećemo zato što smo se obukli? Ne znam baš. Ja sam poneo zimsku jaknu. I zimsku kapu. Tako da. Ha? I'm not fucking around anymore. Dosta je bilo izigravanja leta. Jao. Star mi je najlon. Vezao čvoro, ono puklo. Kako sam zategao. Morat ću ga mijenjam. Najlon. Velika? Skontali smo da ova strana radi uveče, ona radi preko dana. I to cijelom dužinom. I to bukvalno gdje god da sedneš. Pa ja došao da vidim sad kako je, šta je, možda i dođem preko noći. Ali... Sad je jedan dan. Deverika, a? Čak. Kako je pesalo? Mislim da je peš. Stvarno. Opa, lepa. Pipa na Kvarnova. A. Lepa. Jo! Evo ti tu gdje kanta. Ti imaš štap u vodi, ne možeš pecati. Bacam tamo ljudi. Zavrti mašinicu, ono što sam htio. Znaš šta ti se čuje? Ovaj plastični ti se čuje. Šta? Ovo ti se čuje. Da se ne čuje ništa. Ali ovo će da se čuje, ovaj plastični. A to što melje? Po melje zato što je Formax, šta očekuješ? To je normalno. To je Formax. To je Formax. To je normalno. To je sasvim normalno. To ti melje, zupčanici, to jebi ga, to je tako. Kako jebote, tako ih nabodeš, znači čim setneš? Kako? Znači, nije mi jasno. A otkako je Seo zabacio 5 put, uvodio 6 riba. Jebi? Pa Magic. Pecamo na 2 metra jedan drugo. Pa ne ljutim se, samo mi krivo. I meni je. Ja znam.
Ma, znam. A? Pa, otpala ti da bog. Nije to Deverika, to je šljivar. Vrana. Ovo je dobra. Što je lepa? A, i malo pre je bila ona isto tolika. Tell me a secret, kako to da? Masa. Tako. Tako. E, boga mi neću. Ovo je pecalo ko ništa. Pa vjerojatno nije ni ništa. Para. Navukao sam Deverike, neke sitne. Sitna Deverika. Šta nema se uzme? Nema nigdje da se uzme to je tamo. Nema, ja sam uzeo sve komplet kao. Ja imam nego. Pivo smo trebali podnijeti. Da. Ja još gledam, Gledam dole, six pack sam imao jedan. ja gledam u frižideru 4 Heinekena stoje. Ko da li da spakujem? I budala ne spakujem. Deverika, a? Da. Treća. Živjeli? Ne čujem. Živjeli, a? Živjeli, živjeli. Nije loše, ovo je kako prije. Gorko u p***ernu. Ili šljivar. Osvetljavam te ja ovdje. Jel ti vata kamera sad? Ne, ovo je šljivar, ja mislim. Da. Opa! U stvari ne, ovo je Deverika Grande. Deverika Grande. Deverika. Šta je to, 3 metra Šta? stavka ovo? Drška? A? 4, ja mislim. Stabilna, da. Moja bi se već slomila za 10 dana. Šljivar. Šljivar. Konačna presuda šljivar. Konačna final verdict šljivar. A se zabolo, znaš kad bi otišlo? Nikad. Šta je, promašiš? Pipne i ostavi, a? Vuče, a? This is slow.
I'm getting out the other road. A ja sam isto neću imati. Ja jem hrane za 6 štapova, tako da... I don't care. I want to fish. Ajde, ja ću. Šta ćeš još jedan? Ma da, tu na blizu. Ja. Pa viš da se ništa ne dešava, šta, bole me... Bolje da se ništa ne dešava na 2 štapa nego na 1. Aj jao, prijatelju moj. Na blizu. Na blizu. Na šeri na blizu. Te. Otpade. Otpade. Opalac. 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 This is something bigger. Zamaraj, brate. Uveđe nam je peceljka. Šta? Uveđe nam je peceljka, zamaraj. Pa zamaram. Boga mi. Opa. A. Mrenica ili šta? Mislim da je mrena. Ili šljivar veliki. Treba me redov da ti dođe. Ne treba. Mislim da je Mr. Barbel. Mren. Da. Dugulje. Mr. Barbel. Mr. Barbel. Mr. Barbel. Ja sam. Bilo je opa, bilo je svega. Vidi ga, druže, on peva uzvodno. Mr. Barbel, opa! Noćna mrenica. Ervine, znaš zašto ti ne vataš tako puno? Pa zato što ih sad stavljaš u čuvarku. Aha. Jao, zazubice, druže. Kako sam ovo promašio? I'm an idiot. Znači, znaš kako me zatego, šta? Kako sam ovo promašio? Jesus Christ. To je to što se tiče današnjeg pecanja. Ufatili smo, ja i Ervin, par mrena. Ja po neku deveriku šljivara. Nije bilo baš najsjajnije, ali bilo je okej. Mi vam se zahvaljujemo na gledanju, pa se vidimo sljedeće nedelje. Ćao se!